Озможен од Имлек протеин, мокна дофат, 100% mlečen protein. Sjećam se kad sam pustio Severini tada, ja kažem, jedna pesmica, ja sam imao neki onako skroman pristup tome, znaš. Rekao, mogla bi biti duet, pa ti, rekao, malo poslušaj, ako ti se svidi, svidi, ako ti se ne svidi, to je bilo negdje ujutru 11 sati, znaš. Nikom ništa. Kaže ona, dobro, dragi, ti pošalji, pa ja kam, dobro, odlično. Šaljem ja 12 sati, nemanje. 1 sat, nemanje, 2 sata. 3 sata ja na nekom ručku, ja kažem, ma nema od ovog ništa. Da. Ovo, piši propalo. Zvoni meni telefon, kaže, a znaš zašto ti se ja ne javljam? Kažem, zašto? Pa došle su mi 2 prijateljice i mi smo otvorili bocu i mi puštamo od 11 ovu pismu i pijemo. Ja kažem, znači li to da je to? Ma ne da je to, dragi, to je to 100%. Bravo!